Ako je suditi sprem slike koju gledamo golim okom, onda pšenica u ovo vreme izgleda bolje nego ikad. U to smo se uverili prilikom posete zemljoradničkoj zadruzi Debeljački u Nadalju. Otišli smo sa Milanom Debeljačkim da se i sami uverimo kako sve to izgleda, a i došli do zaključka sa početka teksta. Pšenicu sejemo na nekih 10 do 20% naših površina. Kao što vidite iz priloženog, pšenica za sada izgleda odlično, s tim da su ove vremenske nepogode, to jest oni mrazevi pre 10 dana, ostavili jedan veliki pečat na starom lišću, što se vidi u ovom crvenilu, ali vidimo da su novi mladi listovi potpuno zdravi, gde odrađena je, znači, puna agrotehnika, tako da smo već zaštitili ove nove listove i prehranili folijarno i mislim da obećava. Ukoliko pokisne ovih dana od ove kiše, mislim da će biti odličan prinos sada. Šta se daje pšenici da ovako izgleda? Šta vi radite? Pa pravo, ja mislim da je presudna pravovremena agrotehnika, zaštita, prehrana osnovno, mislim, krenuti od osnovnog đubrenja, znači bez đubrenja nema pšenice, više pšenice se ne može proizvoditi kao nekada, znači đubrenje, zaštita i sve ostalo onda, i onda posle vremenski faktor, pa šta mu Bog da. Koliko bi je došlo dobro kiše sada? Ovakoj pšenici, znači, kiša će značiti jako mnogo. Znači, i ovde možemo da očekujemo neke rekordne prinose, ukoliko pokisne ovo. Pitali smo našeg sagovornika kakva je situacija na ostalim njivama kada je pšenica u pitanju. Na ovo pitanje Milan Debeljački daje sledeći odgovor. Situacija nije ni malo sjajna. Ovo ja što mogu da vidim uz put i pored puteva, čudne se stvari dešavaju sa pšenicom. Prosto pšenice nestaju. Da li je to od hemije, neblagovremena zaštita ili ne znam, ali stvarno nisam stručan da bi rekao šta se dešava. U globalu pšenica ne obećava nešto puno. Pa, samim okom se vidi da pšenica svakog dana nestaje, znači imamo parcela gde se još vrabac vidi u njivi. Tako da, po meni tu nema uspeha. Ćemo li imati dovoljno pšenice ove godine? Ja mislim da hoćemo, jer ima lepih pšenica, dobrih pšenica i sorte su mnogo drugačije sada, više daju i tako da će biti za nas. Kad je zemljoradnička zadruga Debeljački u pitanju, onda i oni privode kraju setvene radove. Zadovoljni su svi uprkos problemima, pa će tako i setva 2020. biti uspešna u Nadaljskom ataru. Sve planirano bit će posejano. Setva je na nekih 60-70% već obavljena. Znači, kukuruz je zasejan, kreće se soja, polako mi što ugovaramo na nekih 2000 hektara, znači zasejano je nekih 70% je već zasejano. Vlage za sada imamo, ali već ovih zadnjih dana polako gubimo i taj deo. Tako da bi i ove najavljene kiše koje su predviđene za naredne dane, da bi veoma, veoma dobro došle prolećne setve. Vidite, i mi sami smo malo smo zakočili sa nekom preteranom ishranom i bacanje veštačkog đubriva. Malo smo, smanjili smo za neki 20-30%, jer vođeni nekom pričom od proteklih godina, mnogo nam je hranjivih materija ostajalo u zemljištu i samim tim ova situacija, današnja besparica i sve to, navela nas je na to da sve to malo umanjimo.
ali opet mislimo da je odrađena onako kako treba. Hoće li biti uštrb posle na prinosima ako tako radite ili? Ja mislim da na našim parcelama neće biti, jer radili smo analize zemljišta koje kažu čak i mnogo manje nego što smo mi upotrebili. Ali vidim da zemljoradnici nekako bezvoljno ili ne znam ni ja kako ulaze u ovu setvu, zbog čega, ne znam ni sam, ali vidjet ćemo. Naravno stvar, sve mi to posjedujemo i naši zemljoradnici rade danonoćno, ne obazirajući se na ove probleme oko ovoga COVID-a i tih problema. I mogu da se zahvalim i Ministarstvu unutrašnjih poslova opštine Srbobran koje to maksimalno toleriše rad zemljoradnika u poljima i bez obzira na izjave ministra ovake i onake, oni su postupili po svome ophođenju i po svojim razmišljanjima, dozvolili su zemljoradnicima da obave radove u polju. Tako da, znači, za nekih 7 do 10 dana nadaljski atar će biti posejan i sve odrađeno kako valja. Još jedan detalj zavređuje pažnju. Naši ljudi se iscrpljuju kada kupuju mehanizaciju i kada izdvajaju nekoliko hiljada evra za određene radne mašine. A Milan Debeljački kaže da je prezadovoljan sa novokupljenom drljačom, koja je domaće proizvodnje i koja je desetak puta jeftinija od istih takvih, a učinak čak i bolji. I proizvodi se u firmi Tupanjac u Futogu. O tome Milan kaže. Vidite, neku novinu smo uveli sada ove godine. Uzeli smo drljaču našeg domaćeg proizvođača koja ja ne mogu da se napričam i da se nahvalim. Znači, ostavila nam je vlagu na 2-3 cm dole, ne isušuje zemljište. Znači, to je nešto ne fenomenalno, nego ne mogu da opišem. Mislim, imali smo prilike sada da vidimo gde su radile i ove mašine i ove mašine. A ova mašina kako je odradila, vidjeli ste malo pre u priloženoj klici kukuruza koja je zasejana pre 7 dana. Znači, vlagu imamo, sve imamo. Još jednom hvala tom proizvođaču te mašine. Pa vidite, imali smo predlog da kupimo mašinu za presetvanu pripremu koja bi u svom kompletu koštala nekih 60.000 eura, 70. Mi smo ovu mašinu nabavili za 3.500 eura i o čemu mi više pričamo, mislim, to je... Hoćemo li se opasuljiti, što bi se... Pa je tako, otprilike nekako. Da li ćemo doći sebi i raditi ono šta imamo i sa čime... Mislim, ja ne mogu sada to da vam opišem, ali stvarno jedna stvar koja me oduševila ove godine, to je ta mašina nova koju smo uzeli i ja sam prezadovoljan. Njenim učinkom, potrošnjom goriva, smanjili smo 20% potrošnju goriva sa tom mašinom, dobili smo, možete da pogledate, znači fenomenalnu pripremu zemljišta. Poruka za kraj. Ovo moramo istrajati, istrpeti, vidjeti. Molimo državne organe da nam ovo neko ne otkupi za sitne pare, tako i ono tamo što raste kukuruz. I čuvajmo se, a ostalo šta nam bude. Dobro je kad u selu imaš ovakvu zadrugu kao što je Zemljoradnička zadruga Debeljački u Nadalju, jer ona je u pravom smislu reči servis poljoprivrednim proizvođačima. Na nju mogu da se oslone i da obave setvu i na bazi reciprociteta, što je važno u situaciji kada para sve manje. Da zaključimo, dolazit ćemo ovde češće, jer ovi ljudi sa kojima smo razgovarali i koje smo posetili su ključari vrhunskog prinosa i odličnog kvaliteta poljoprivrednog proizvoda.